Ideju da pokrenem Južne vesti dobio sam pre tačno 10 godina kada sam radio u Vašingtonu, u Americi. Shvatio sam da tada na internetu ne mogu da se nađu nikakve vesti iz Niša i sa juga Srbije, a da nije reč o crnoj hronici. To je bio moj prvi veliki poslovni korak. U tom trenutku imao sam samo 26 godina. Sa prijateljima Vitomirom i Aleksandrom pokrenuli smo Južne vesti. Postali smo partneri. Od početka su oni bili zaduženi za finansije i tehniku, a ja za redakciju i novinarski deo posla. Bili smo svesni da moramo da iskoristimo to što donose mobilni telefoni, pametni i internet. Ono što su nekada bile katodne cevi i tranzistori, u poslovnom svetu danas su internet, YouTube, Facebook i Twitter. Mlade ljude na jugu Srbije često kritikuju da su pasivni, da su lenji, nezadovoljni institucijama države i obrazovnim sistemom. Ipak, mislim da većina njih razmišlja o svojoj budućnosti i o preduzetništvu. Istraživanja pokazuju da više od trećine njih planira da u naredne tri godine pokrene sopstveni biznis. Šta motiviše, a šta koči mlade ljude sa juga Srbije i na čemu baziraju svoj preduzetnički duh? Govori nam 33-godišnji Nikola Krstić. Početi biznis u Srbiji, a naročito u Nišu, jeste teško. Najveći problem da se pokrene neka ideja jeste, naravno, sredstva. I uglavnom se svi, da kažem, vade na to kako nemaju sredstva da bi započeo neki biznis. Jeste to problem, ali najveći problem je što ljudi samo pričaju o tome. Nije dobro samo pričati o tome. Treba sve to o čemu se priča staviti na neki papir. Znači, treba napraviti jedan plan ostvarenja tih svojih ideja. Znači, to je nešto po meni najbitnije. Napraviti, postaviti ciljeve, aktivnosti koje treba sprovesti kako bi došli do ostvarivanja tih ciljeva i naravno ko treba sprovesti te ciljeve. Ljudi, dobar tim, sklop ljudi je jako potreban za ostvarenje biznisa. Najbolje je prenositi taj preduzetnički duh generalno, odnosno stvarati deci naviku još u detinjstvu. I to je temelj svakog uspeha kod dece. Ja sam, hvala Bogu, imao takvo iskustvo u životu i to treba raditi bukvalno, kažem, od rođenja. I deca su takva da to prihvataju. Kada stvore tu radnu naviku, oni kasnije kroz obrazovanje, kroz školovanje, samo kanališu tu svoju naviku u nekom boljem pravcu. Probao sam nekoliko meseci radeći u Americi i to razne poslove i video kako se tamo razvija preduzetništvo. Svakoga dana veliki broj firmi započinje biznis ili ga gasi. Traži se nova i bolja ideja koja na tržište može da donese neki novi Google ili Apple. Iako su Niš i jug Srbije uvek imali potencijal za preduzetništvo, situacija ovde nije takva. U poslednje vreme se dosta ulaže u razvoj preduzetničkog duha kod mladih. Tinejdžeri sa juga Srbije već godinama su najbolji na državnim takmičenjima učeničkih kompanija, a svoju zemlju veoma uspešno predstavljaju i u inostranstvu. U 2015. su Green Graffiti briljirali, bili državni pobednici, išli smo na evropsko takmičenje. 2016. smo imali kompaniju ErgoBook. Sve ono što jedna kompanija mora da ima, oni u stvari uče. Prvo i osnovno moraju da imaju svoj biznis plan, da imaju cilj šta će raditi, počev od te inicijalne ideje, a onda kasnije se to razvija kroz i finansije, i marketing, i naravno proizvodnju, koja takođe zahteva sve te uslove, analiza tržišta, sve što zahteva jedna
prava kompanija, to i oni rade. Celokupan projekat učeničke kompanije ima za cilj da motiviše učenike, da na neki način i motiviše učenike, ali da ih nauči kako cela priča sa preduzetništvom funkcioniše. Naša kompanija SMS proizvodi, tako reći, pametnu masu. Ta masa služi kako bi se poboljšala motorička sposobnost kod dece. Primarna ciljna grupa jesu deca sa posebnim potrebama. Svake godine sve više i više učenika se prijavi, što je mnogo dobra stvar i svi se trude da budu nekako deo te priče, jer to su opet neke stvari koje se ne uče na časovima, jedno neverovatno iskustvo i žele jednostavno da probaju. Ne znam baš kako to da kažem. Ja, recimo, planiram sad da se bavim preduzetništvom jer meni se jako dopalo mi se celo ovo iskustvo koje sam imao do sada. I uopšteno, da kažem, vidim neku budućnost u tome. Od uvek sam hteo da otvorim svoj restoran, tako da vidjet ću, idem ka tome. Aprila 21. održano je nacionalno takmičenje iz preduzetništva u okviru tog projekta Mladi preduzetnik. One su imale za zadatak da napišu biznis plan i da ga prezentuju. Taj projekat im je dosta pomogao zato što su one imale te radionice vezane za veštine prezentovanja, što im je omogućilo da naprave dobar javni nastup i tu osvoje ubedljivo prvo mesto sa svojom idejom o proizvodnji biogoriva. Mi smo preduzeće BioBang i naziv našeg proizvoda je BioButanol. Naš proizvod mogu koristiti sva motorna vozila bez ikakvih promjena na svojim motorima. S obzirom i da je aktualna danas zelena ekonomija i da se stavlja veliki akcenat na očuvanje životne sredine, smatrali smo da je to ideja koja je baš perspektivna i jedinstvena. Nova istraživanja su pokazala da je količina otpadnog papira jednaka količini nafte u svetu. Tako da ovom idejom mi rešavamo taj problem, isto tako zagađenje vazduha, globalno zagrevanje, sprečavanje mnogih bolesti disajnih puteva itd. Kroz predmet preduzetništvo učenici uče pre svega da dođu do prave biznis ideje, da pravilno je analiziraju, da izvrši istraživanje tržišta, da napišu biznis plan i na kraju da ga prezentuju. Zapravo, posle završene srednje škole, oni su osposobljeni za pokretanje sopstvenog biznisa. Shvatili smo da u stvari ima posla u Srbiji, samo treba mnogo da se potraži, a na kraju krajeva učimo preduzetništvo, tako da možemo da budemo preduzetnici. Ja sebe zapravo vidim kao preduzetnicu. Jeste da sam upisala pravni fakultet, ali se nadam da ću nekad svo znanje koje prikupim i iz srednje škole što sam stekla i na fakultetu, da ću to pretočiti u jednu dobru biznis ideju koja će zaživeti. Mlade ljude o biznisu uči i Milan Jović iz firme Fetterman. Dobitnik je nagrade za najbolji start-up. A kroz program Academic to Business studentima prenosi svoje iskustva o započinjanju sopstvenog posla. Na A2B program smo se prijavili zbog njegove dobre reputacije jer je puno dobrih studenata sa našeg fakulteta već učestvovalo prethodnih godina na ovom takmičenju. Tako da smo imali stvarno jaku motivaciju da se prijavimo. Na takmičenju je bilo 5 najboljih timova koji su dobili preduzetnike i onda smo prolazili kroz treninge gdje smo dosta toga naučili. Zapravo ne samo i naučili već i iskoristili to neko znanje s fakulteta, primenili na praktične situacije i na kraju se takmičili i naravno osvojili nagradu. Video sam da u tome učestvuju mladi ljudi, studenti, i eto, pomislio sam da možemo da imamo neku obostranu korist, da oni nešto nauče od mene, dok ja mogu da dobijem možda neke korisne ideje za unapređivanje mog poslovanja. Prvi koraci bili su prikupljanje informacija od samog preduzetnika. On je imao zadatak da nama prenese bukvalno svaki detalj njegovog rada. On nam je pokazao proces proizvodnje svakog proizvoda od samog početka do kraja. Vi tu uvidite neke nedostatke, uvidite šta može da se poboljša.
pošto je njegov proizvod već dovoljno inovativan, bio je stvarno izazov kako unaprediti i činiti njegov proizvod još inovativnijim. Oni su uspeli da neke stvari o kojima sam ja dugo razmišljao, nisam uspeo da dođem eto, do nekog konkretnog rešenja, dok su oni eto, za samo par dana uspeli da to sprovedu u delu. Prvo smo razgovarali sa njim o marketingu, koju marketing strategiju on primenjuje trenutno. Pa smo odlučili da prvo na tome radimo, a zatim kako inovaciju i održivi razvoj primeniti u njegovom poslovanju. Naša ideja je bila da škart koji on ima od svake plute iskoristimo za izradu promotivnog materijala, tako da bismo tu obuhvatili i deo marketing strategije, ne bi imao troškove za kupovinu takvog materijala, a i smanjio bi sam škart. Oni su uspeli da osmisle dva potpuno nova proizvoda. Jedan od njih je futrola za tablet sa solarnim panelom sa zadnje strane, tako da uređaj može se puni dok je u futroli. Drugi proizvod je novčanik za kartice, mali novčanik, sa džepom za seme nekog egzotičnog drveta, tako da može da se znači zasadi zajedno sa novčanikom, da novčanik služi kao neka vrsta đubriva. Smatram da će biti uspešni biznis i oni koji zapravo donesu neke nove, originalne, inovativne proizvode kao što je to učinio i naš preduzetnik. Tako da A2B mi je zapravo ohrabrio, on mi je ohrabrio da pratim takav način razmišljanja. Da budem iskrena, ovo preduzetno što nisam razmišljala pre A2B programa, nisam sebe videla u tome. Međutim, kada sam upoznala Milana, kada sam upoznala ostale preduzetnike i sve te ljude, shvatila sam da je ipak možda to pravac gdje bih želela da se razvijam i da učim, jer je to nešto što gdje možete da objedinite kako svoje želje i snove, tako i da naučite dosta i da ostvarite profit, ali i da pogledate svojoj društvenoj zajednici. Svakako mislim da od Niša možemo puno da očekujemo u pogledu turizma i u pogledu IT sektora, ali naravno kreativnih industrija, jer je Milan pravi primjer da kreativne industrije u Nišu mogu da uspeju i da se dobro razvijaju. Mladi i obrazovani ljudi nesumnjivo su najveći potencijal juga Srbije, a geografska lokacija ogromna prednost. 28.000 studenata studira na Univerzitetu u Nišu, a Koridor 10 i aerodrom Konstantin Veliki su tu, praktično iza ugla. Mi kao grad želimo da pokažemo da ovde mogu da se proizvode visoko kvalitetni proizvodi najnovijih tehnologija. Dakle, želimo da pokažemo da je Niš otvoren grad i da može da zajedno ili u korak sa svetom pravi sve ono što se pravi u modernim zemljama, da za to imamo ljude, da imamo tradiciju i da smo kao grad uz određene kvalitete života koje posjedujemo ovde, univerzitet, aerodrom i geografski položaj svakako značajan faktor i dobra lokacija za otvaranje ili pokretanje i razvoj biznisa. Mislim da smo na jednom putu koji ne da moramo, nego to nema alternative. I eto, vidimo, svi se mi zalažemo za tu neku, ne samo godinu, nego deceniju preduzetništva. Ako ne i duže, da bi sve tu neku priču isto. Ali mislim da stvarno nemamo alternativu i da će to vremenom da postane naša realnost. Ja bih stvarno volio da Srbija bude prepoznata kao zemlja preduzetnika. To bih volio i za grad Niš da se konačno rebrandira i da od grada propale industrije i mašinske, elektronske ostale postane grad uspješnih preduzetnika. A mislim da i Srbija tako treba da izgleda. Izvoz softvera postaje ono po čemu smo sve prepoznatljiviji. Naše male IT kompanije godišnje zarade između 350 i 400 miliona evra, što je tri puta više nego početkom ove decenije. Poređenje radi, od izvoza softvera se više zarađuje nego od izvoza kukuruza. U Nišu radi skoro 200 IT kompanija. Formiran je klaster koji zbog velikih potreba za stručnjacima organizuje besplatnu akademiju, a svoje dostignuće već godinama predstavlja na forumu naprednih tehnologija.
Trenutno preko 200 firmi radi u oblasti visokih tehnologija, pored IT-a to su još 4 sektora, to je elektronika, elektromedicina, automatika i mašinstvo. To je veoma važno za Niš, zato što Niš ima tu vrstu zapravo posebnosti da postoji nasljeđe iz prethodnog perioda i nismo samo IT centar, nego high-tech centar. Kompanija koja se trenutno nalazim jeste kompanija koja ima svoj proizvod i sama ga prodaje na domaćem tržištu, tako da imam dosta kontakta sa timom iz prodaje i sarađujemo sa njima i polako dobijam uvid u to kako izgleda kad se neko upusti u preduzetništvo, posebno sa aspekta male firme. Na prvoj akademiji se do kraja zaposlilo već, zapravo ponude za angažovanje dobilo već 18 ljudi. Na kraju ove druge akademije 10 ljudi već dobilo neku vrstu angažovanja u firmama i očekujemo da će i većina, velika većina ostalih imati u sledećih par meseci angažmane i da zapravo će ući u svet IT-a, što je bila ideja. U IT-u kao industriji je vrlo poznato da je nedostatak kadra uopšte, naravno kvalitetnog i obrazovnog kadra, ali kadra uopšte. Tako da smo mi kao firma već pre 4-5 godina već krenuli sa nekim našim praksama, doedukacijama, nekoliko tipova praksi. Kada je klaster ovo, da kažem, uradio na svoj način, naravno da smo kao članica klastera podržali sve ovo, jer prosto svakoj firmi su potrebni novi ljudi u IT-u, pa tako i nama. Tako da, apsolutno, sam broj od petoro praktikanata kod nas, ja mislim da je to najveći broj u niškim firmama koje je neko uzeo, tako da to sve govori. Prijatelji sa kojima sam osnovao Južne vesti, Vitomir i Aleksandar, studirali su ovde na Elektronskom fakultetu u Nišu. Jedno vreme interesovanje za ovaj fakultet bilo je nešto slabije, ali danas se mladi ponovo interesuju za tehničke nauke, kao nekada. Elektronski fakultet ponovo je jedan od najtraženijih uz medicinski, filozofski i mašinski fakultet. Studenti su počeli da se vraćaju na tehničke fakultete. Pre jedno 7 godina je bio neki minimum kada su svi mislili da je njihov životni put i opredeljenje ka različitim oblicima menadžmenta pravi put. Onda je posle tog oduševljenja došlo period otrežnjenja i sada smo tu gde jesmo, jednostavno bez industrije, kakve god, nema napretka nekog rada, nekog društva. Prema našim saznanjima 75-80% diplomiranih studenata našem fakultetu se zaposli u struci u roku od jedne godine nakon završetka studija kod nas. Nažalost, moram da kažem nažalost da i dobar broj njih nalazi posao u inostranstvu. Razlozi za odlazak mladih ljudi u inostranstvo su višestruki. Jedan je finansijski, drugi je profesionalni izazov, da li ova zemlja, odnosno ovaj grad, može da im ponudi okruženje gde će oni iskazati sve svoje mogućnosti, sav svoj talenat i potencijal. Na jugu Srbije samo trećina mladih od 15 do 29 godina ima posao. Od završetka školovanja do prvog zaposlenja čekaju u proseku 29 meseci. Svoj biznis pokrene tek svaki deseti. Mladima je pomoć najpotrebnija za pisanje poslovnih planova i pokretanje biznisa. Ali je bitno da ta pomoć stigne na vreme, jer ko na vreme daje, dvostruko ti daje. U Nišu podržavamo Hub Deli, koji je u stvari jedno mesto, gnezdo za mlade ljude koji žele da započnu svoj posao, a na neki način imaju mogućnost da uče jedni od drugih, da dobiju podršku u smislu profesionalnih usluga i saveta ljudi koji mogu da im pomognu na tom putu i naravno da imaju mogućnost da se isprobaju, da prošire svoj biznis i da zaista u tom biznisu uspeju. Saradnja sa GIZ-om je uspostavljena septembra 2016. i ona se ogleda u neke tri oblasti, to je program praktikanata, program mentorstva i kreativnost za sve. Podrška ide kroz praksu, stručnu praksu koja se omogućuje mladim ljudima, pre svega kroz podršku stanarima u Deliju. Zatim se omogućavaju poslovno savjetovanje, gde svaki od stanara Delija ima svog mentora, poslovnog mentora, koji mu omogućuje u stvari da raste u onoj sferi u kojoj je on identifikovao. Mi smo pre otvaranja Deli prostora počeli da radimo
i pre nego što je krenuo deli prostor, pre nego što smo ušli u prostor, radili smo u kafićima. I onda je to bilo tim od 6 dizajnera plus nas dvoje, je nemoguće smestiti u jedan kafić plus sav taj haos od skica, nacrta i ostalih projekata ne može da se smesti u kafiću, plus buka sa strane, treba nam baš mirno mesto kao što je ovaj prostor. Najviše sam naučila u suštini kako komunicirati sa ljudima, kako pomoći mladima da pokrenu svoj biznis, isto tako pomoći, ne znam, ni ja Nikoli, on meni u svemu ovome, tako da sam dobar tandem pre svega, a iskreno volim kada vidim mlade da nešto rade novo na sebi. Milica i ja smo ušli u ovaj posao bez imalo znanja i bez imalo iskustva i onda smo vremenom sazrevali i učili nove stvari koje sada možemo da primenimo. Tako da smatram da se taj preduzetnički duh stvara vremenom. Tim koji vodi Deli prostor je zaista od samog početka prepoznat kao jedan inovativni potencijal u nišu koji zaista može da obezbedi testiranje jednog novog modela podrške zapošljavanju mladih. Deli nije tamo da bi zapošljavao, ali Deli jeste tamo da podrži mlade preduzetnike, da im da prostor za rad, ali isto tako i da im da mogućnosti da se oni usavršavaju. Posle 8 godina rada i brojnih nagrada, mi u Južnim vestima i dalje učimo. Svakodnevno eksperimentišemo, jer ne postoji portal sa sličnim pristupom novinarstva. Možda je suština biznisa upravo u tome, da znate nešto što drugi ne znaju, ali da budete hrabri i odlučni u tome. Da sledite svoje snove i na kraju ih pretvorite u stvarnost.